Pa evo, raspravljamo najvažnija sednica u godini i kako nikad nismo dobili završni račun, to je praksa inače i prethodnih vlasti bila, taka je praksa i Srpske napredne stranke, iako je prilikom izbora za predsednika vlade tadašnji mandatar Aleksandar Vučić ovde za govornicom obećao da će biti prvi koji će dostaviti završni račun. On je naravno, kao i mnoge druge stvari, odnosno kao sve stvari koje je govorio, slagao. Nemamo, znači, završni račun. Evo sada nemamo ni raspravu o budžetu. Ovo što se dešava u Narodnoj skupštini je državni udar, jer su poslanici vladajuće većine onemogućili da se raspravlja o budžetu. Jasno je da šibicari koji su u vladi žele da sakriju način na koji upropaštavaju. Kolega Nogo, da raspravite o budžetu. Pa nisam čuo ni jednu reč. Vi ste pričali o državnom udaru, o ovome, onome, ja bih volao o amandmanima da pričate. O zakonu o budžetu. Upravo to, gospodine Arsiću. Znači, dajem uvod da vi ne dozvoljavate raspravu ni amandmane o budžetu. Imam pravo to da ukažem. Elem, šta želite da sakrijete? Želite da sakrijete od građana Srbije realne statističke podatke i realan život. Ali oni najbolje znaju da ne žive onako kako im kažu Pink, Informer i ostali mediji koji kontrolišete, jer znaju kakvi su njihovi kućni uslovi. Ovim amandmanom, gospodine Arsiću, mi smo pokušali da učinimo nešto dobro za građane Srbije. Jer ako se sećate, mi smo i prošle godine vodili tu diskusiju. Akcize za gorivo. Vi ste revnosno svaki put kako je padala cena nafte na svetskom tržištu povećavali akcizu i zadržavali da gorivo bude najskuplje u Srbiji od svih zemalja regiona. A šta ćete sada, kada imate dogovor između Rusije i OPEK-a o smanjenju proizvodnje nafte i očekivanom rastu cena? Da li ćete predvideti smanjenje akcize? Ne. Vi ste predlogom budžeta predvideli identično velike prihode, tako da očekujete i dalje opterećenje građana Srbije. Jer kako funkcioniše vladajuća garnitura u Srbiji? Isključivo vaša statistika, a sve vam je u životu i u politici statistika, tako vi bar to predstavljate, funkcioniše tako što zavučete ruku u džep građana Srbije. Zavučete na akcizi za gorivo, na akcizi za struju, uzimate od plata, uzimate od penzija, uzimate na svaki mogući način, putem raznih poreza, da biste prikazivali, jel te, da niste u deficitu, a izuzetno ste u deficitu. Malo pre smo čuli jedan primer. Koliki je privredni rast u istom periodu dok ste vi na vlasti država u regionu. Pa jedna Makedonija koja je mnogo i manja od Srbije i apsolutno ne može da se poredi ni po čemu sa Srbijom, ima nekoliko puta, jedno 7 puta veći rast. A njihov spoljni dug, inače, ukupan njihovo stanje spoljnog duga u ovome trenutku je nekih, recimo, pa duplo manje skoro nego zaduženje koje vi predviđate ovim budžetom. Jer ćete vi 8,5 milijardi dinara novih, jel te, zaduženja u inostranstvu ove godine predvideti. A Makedonija je dužna ukupno 4 milijarde evra. Pa gde idu svi ti novci? Znamo da idu 30 milijardi podobnim direktorima javnih preduzeća. Mi postavljamo pitanje kada će neko da odgovara za poslovanje tih preduzeća. Jer mi svake godine damo 30 milijardi. I nije sporno ako treba da bi ti ljudi ostali na radnim mestima, ako treba to za državu. Ali da li postoji neka odgovornost? Zašto ti direktori tih preduzeća ne odgovaraju i svojom imovinom i krivično pravno? Zašto imaju toliko astronomske lične dohotke i zarade? To je pravo pitanje, jer 30 milijardi, priznaćete, nije mala stvar. To je sva suština ovoga budžeta. Zato vi ne dozvoljavate da se raspravlja, da se ne vidi kome uzimate novac, uzimate ga građanima Srbije i gde ga trošite, a trošite ga na svoju ličnu korist i na lično bogaćenje.